Mislim da je konačno došlo vreme da sa deklarativnog načina bavljenja politikom, a svakako da je ova pomenuta rezolucija o vojnoj neutralnosti koja je donešena 2007. godine jedna vrsta našeg deklarativnog zalaganja kao države i suštinski je to uvek značilo ne u NATO, ali bez ideje šta i kako sa time. Mislim da je dakle sa deklarativnog pristupa konačno došlo vreme, a i sazrele su geopolitičke situacije da možemo da donesemo i konkretne odluke. I baš zbog toga mi danas izlazimo sa predlogom zakona o vojnoj neutralnosti. Jer rezolucije su pravno neobavezujuće, zakon je pravno obavezujući. Dakle, mi ćemo od danas pokrenuti kampanju da Republička skupština usvoji ovaj predlog zakona ili neki modifikovani predlog zakona o vojnoj neutralnosti sa ciljem da se Srbija konačno pozicionira i zauzme stav u odnosu na svoja buduća geopolitička kretanja. Milica je već rekla, a mislim da smo svedoci toga sve ove godine unazad, da je jedna strana sveta, ajde da kažem, ova istočna strana sveta, oličena u Rusiji i Kini, se zalagala i podržavala i danas dan podržava našu vojnu neutralnost. Suštinski ona podržava, odnosno ta strana sveta podržava samim tim jednu vrstu naše političke neutralnosti, što je svakako proširenje ove priče. Sa druge strane, mislim da trebamo to reći, a evo prošlo je već gotovo mesec dana i jače od mesec dana od pobede Donalda Trumpa u Americi, što svakako nešto znači. Što svakako znači promenu u spoljnopolitičkoj orijentaciji Sjedinjenih Američkih Država. Ja mislim da je sada priča o vojnoj neutralnosti, koja je do sada značila ne u NATO, svakako može posle pobede Donalda Trumpa da se slobodno kaže da to znači i ne sukob sa Amerikom. Tako da je jedna od stvari za koje se ja lično zalažem, za koje se moja stranka zalaže, jeste da sada trebamo otvoriti i pregovore sa drugom stranom sveta, pre svega sa Sjedinjenim Američkim Državama i sa evropskim državama, a vidimo šta su evropski trendovi i da sada suverenističke partije u Evropi počinju da pobeđuju i da osvajaju vlast u vodećim zapadnoevropskim državama. Vidimo situaciju u Italiji posle pada vlade, posle neuspelog referenduma. Jasno je da će u Francuskoj pobediti jedan od dva suverenistička predsjednička kandidata, da li Marine Le Pen ili Fion, ali je svakako da će jedan od ta dva kandidata pobediti. U Nemačkoj se već drastično promenila politička situacija. Dakle, generalno geopolitička klima je nastojena, je takva da mi možemo o našem statusu i vojnom za početak, ali i kasnije političkom pregovarati ne samo sa Istokom, nego i sada sa Zapadom. Dakle, usvajanjem zakona, opet ću ponoviti ovog koji je za sada prvi predlog zakona o vojnoj neutralnosti ili nekog, a mi smo spremni da sa svim političkim grupacijama pregovaramo i razgovaramo na temu donošenja zakona o vojnoj neutralnosti, dakle mi možemo otvoriti priču i dogovore kako sa Rusijom sa jedne strane i Kinom sa druge strane, ali i sa ovim zapadnim delom sveta, što nam je jako potrebno. Tako da bi vojna neutralnost Srbije trebala, a suštinski i jeste ona tačka političkog balansa, ona tačka na kojoj mi možemo graditi stabilnu situaciju u našoj zemlji, ona tačka na kojoj mi možemo, naravno aktivnim pristupom, se uključiti u najveće bitke današnjeg vremena, a to je pre svega bitka sa islamističkim terorizmom, a tu su saglasne sve strane sveta, naravno svaka iz svog interesa. Dakle, mi možemo aktivnim principima braniti i svoju bezbednost, ali suštinski mi možemo na aktivan način, i to ću ponoviti i time ću zaključiti, dakle, konačno donošenjem odluke, a ne deklaracija, mi možemo krenuti putem trajne stabilnosti ili makar srednjoročne stabilnosti naše države. Dodao bih samo još jednu, odnosno dve stvari za kraj. Posao mi je prijatelj i zato ću vam sada saopštiti verovatnu informaciju koju mediji znaju. Nedavno je rađeno i istraživanje na Beogradskom univerzitetu, dakle, među budućim predstavnicima elite ovoga naroda. 80% studenata na Beogradskom univerzitetu se zalaže za vojnu neutralnost. Dakle, slikovit primer je da imamo, da je jasno
i elita i narod opredeljen za takav koncept, dakle mi moramo sada političkim metodama primorati ljude koji, na kojima je politička odluka da konačno donesemo i taj zakon. Dodao bih još jednu stvar, mislim da ćemo se svi saglasiti. Veoma je važno da imajući u vidu sve ovo što je Milica rekla, a što se tiče raznoraznih sporazuma koje ova država potpisivala sa NATO paktom i time remetila realno vojnu neutralnost koja je deklarativno na papiru usvojena 2007. godine. Dakle, mi sada moramo, ako imamo aktivan pristup, otvoriti razgovori sa drugim stranama sveta, pre svega sa Ruskom federacijom koja je realno zainteresovana za bezbednosne prilike na Balkanu, posebno u Srbiji. Prva tačka bi svakako morala da bude donošenje statusa diplomatskog za humanitarni centar u Nišu. Nije to pandan ovim zakonima, odnosno dokumentima potpisanim sa NATO paktom, ali je svakako dobar početak. Jer humanitarni centar u Nišu je realno do sada mnogo pomogao ovom narodu u raznoraznim humanitarnim misijama koje su imali u Srbiji u posljednjih godina od kada se tu nalaze i u svakom slučaju apsolutno zavređuju da dobiju status diplomatskog centra zato što je to manir jedne proaktivne neutralne politike koju ova zemlja mora da vodi imajući u vidu sve okolnosti u kojima se nalazimo. Stefan je rekao da već 16 godina, od 5. oktobra na ovamo, mi vodimo intenzivno evroatlantsku politiku. Dakle, ova država vodi intenzivno evroatlantsku politiku. Dakle, i to je činjenično stanje. Za 16 godina je ovaj sistem prilagođen mnogim standardima evroatlantske politike i funkcioniše po standardima evroatlantske politike. Ja bi stavio, nažalost, pa je tako, ali to je činjenično stanje. Ne smemo sebe danas dovesti u poziciju da pokušavamo da preko noći prelomimo sve što je 16 godina lošega rađeno. I posebno ovde grupacije koje su se našle ispred vas, koje su van parlamentarne, koje su grupacije koje su realno tek u nastanku, tek u, da kažem, političkoj ekspanziji, ne mogu da jednim potezom reše sve probleme u kojima se ovaj narod našao. Ovo je prvi korak i ja zbog toga pokušavam da apelujem da za ovaj prvi korak dobijemo maksimalnu podršku i javnosti koju svakako vi kao mediji i vi kao zainteresovani predstavljate, ali i šireg društva. Jer da bismo napravili neko veliko delo, da bismo pokrenuli ono što je Vladan dobro definisao, resuverenizaciju ove države, moramo načiniti prvi korak. E sada se otvorila mogućnost da priča vojne neutralnosti može da bude ujedno i ne NATO, ali i ujedno ne sukob sa Amerikom posle pobede Donalda Trumpa. Da nema jedna od ta dva tasa, mi bismo bili u realno ozbiljnom problemu. Kao što je ova država u realno ozbiljnom problemu još od kada nas je NATO pakt bombardovao 95. na pozicijama u Republici Srpskoj i Republici Srpskoj Krajini, pa 99. na pozicijama u Srbiji i Crnoj Gori. Dakle, mi smo u realnom problemu. Danas, u višepolarnom svetu, opet kažem, u poziciji u kojoj Amerika sama odlučila na svojim izborima da tu ekspanzionističku politiku koju je do sada vodila redefiniše ili pokrene proces redefinisanja, mi moramo proaktivno da odgovorimo. I verujte mi, ovaj dokument, bez obzira što je, ja ću takođe pohvaliti Miroja Jovanovića, vrlo jednostavno napisan, ali on je suštinski, možda i najvažnija stvar koja je u srpskom političkom prostoru iznešena poslednjih 10 godina. Zato što, ponovit ću, predstavlja poziv da konačno donesemo odluku. Naša politika, naša država se već godinama unazad vodi samo deklarativno. Od 4 stuba politike na koje smo se zasnivali, pa smo ceo svet mi smo vaseljena postali pod Vukom Jeremićem kad je bio ministar spoljnih poslova, i Peking, i Brisel, i Vašington, i Moskva. Do nastavka sada kontinuiteta te politike koja nije održiva u realnom vremenu. Dakle, prosto okolnosti je prevazilaze. Dakle, konačno i glavna stvar, ja bih rekao, danas je najopozicionija stvar koja je u ovoj državi rečena, da neko odgovorno izašao i rekao, dobro, ne odgovara nam situacija u kojoj se nalazimo, a svedoci smo da nam ne odgovara. Svi analitičari su rekli svoje mišljenje u nizu debata, nizu emisija. Pošto se politika, nažalost, u Srbiji pretvorila takođe u analitiku, dakle, da mi svi sad samo analiziramo,
vrtimo palčevima i kažemo ovo ne valja, ovo nije dobro i tako dalje i tako dalje. Evo pojavila se grupacija koja kaže jeste ovo ne valja, evo konkretno rešenje. Možda nije najbolje, možda nije zadovoljavajuće za 100% stanovništva, ali je rešenje koje nas pokreće iz kaljuge u kojoj se nalazimo, pokreće nas ka nečemu. Ajde da pokušamo. Ajde da počnemo da se ponašamo odgovorno. I ako imamo vlast koja je vrlo često neodgovorna, ako imamo najveći deo opozicije koja je gotovo po pravilu neodgovorna, zato što pokušava da na isti način kao što je do sada rađeno, da analizom sve ne valja što radi vlast, mi ćemo to sve potpuno drugačije, pa onda kad dođu na vlast radi isto što je radila prethodna i time realno guraju normalan svet od politike. Dakle, ajde da taj jedan začarani krug, spiralu koja nas vuče ka dnu, prekinemo i kažemo dobro, političke grupacije, politički savezi, formalni ili neformalni, počinju da se ponašaju odgovorno, izađu i kažu situacija je takva i takva, mi predlažemo ovo. I iza toga stojimo čvrsto. E kada se tako budemo ponašali, kada budemo ušli u argumentovani obračun sa drugim političkim grupacijama, mi ćemo ovo društvo i ovu državu pokrenuti. Sve suprotno ćemo se završavati na analitičarskim stvarima i na spisku lepih želja i obračunu dve analitičarske grupe. Ajdemo da svedemo, da kažem, stvari na jednu političku ravan i na to da primoramo da političari, a mi jesmo političari, ali i ovi koji imaju, da kažem, veću moć u ovom momentu od nas, da donose odluke, pa makar one bile i pogrešne, ali da donesu odluku, da onda znamo makar šta kritikujemo. Mi se ovde bavimo novinskim natpisima koji se svaki dan menjaju, dakle ne možete za nedelju dana da uhvatite tri novinska naslova koji su povezani sa prethodnim. Dakle, vidimo da smo ušli u šizofrenu situaciju i šizofrene situacije se, po mom dubokom uverenju, izlazi samo razumnim pristupom. A ja duboko verujem da je ovo razumno, pa samim tim je i opozicija svemu ovome što danas vidimo, jer je opozicija haosu u kome se nalazimo.